Poštovani gledaoci i slušaoci radio televizije Stara Pazova, dobrodošli u još jednu emisiju Kalendar zdravlja, treću po redu. Ovoga puta bavit ćemo se jednom jako bitnom temom, a to je rak grlića materice. U prvoj emisiji, ako ste ispratili, načeli smo ovu temu sa direktorkom Doma zdravlja u Staroj Pazovi, doktorkom Svetlanom Dudić, jer se upravo te nedelje obeležavala Evropska nedelja borbe protiv raka grlića materice, a ja sada imam tu čast i priliku da ugostim doktorku Zoricu Diković, ginekologa. Hvala vam što ste ovde danas sa nama i što ćete podeliti neke jako bitne informacije i savete koje su vezane za ovu temu, a tiču se, verujem, svih devojaka i žena, pa na kraju krajeva i muške populacije. Hvala vam, Ivana, što ste me pozvali u ovu emisiju i ja se nadam da će ova današnja emisija pomoći, znači, gledaocima i slušaocima da malo više približimo ovu temu vezanu za karcinom grlića materice i da, znači, neke stvari razjasnimo i neke nedoumice koje možda, znači, gledaoci i slušaoci imaju da pojasnimo. A verujemo da ih ima. Pre svega bih počela od toga koji su uzroci nastanka ove bolesti. Uzroci koji dovode do pojave karcinoma grlića materice se grubo mogu podeliti u tri grupe. To su endogeni, odnosno unutrašnji faktori na koje mi u suštini ne možemo da delujemo, a to su neka genetska predispozicija i hormonski status. Druga grupa koja se onako izdvaja je virusni faktori koji su povezani sa spoljašnjim, odnosno tom trećom egzogenom grupom faktora. Jedan od glavnih faktora rizika, znači za pojavu karcinoma grlića, je infekcija humanim papiloma virusom. Znači, naravno, kad govorimo o humanom papiloma virusu, mi zapravo govorimo o virusima kojima možemo da se inficiramo, znači, na različite načine. Ne prenosi se on samo seksualnim putem, on se može preneti preko kože, pa čak imamo i laringijalne, znači, infekcije koje, recimo, mogu nastati prilikom prolaska kroz porođajni kanal. Znači, žene koja ima infekciju humanim papiloma virusom i dete može da dobije i laringijalne papilome. Znači, ali ovde, ako ćemo se fokusirati samo na, znači, karcinom grlića materice, mi govorimo, znači, ima jako veliki broj serotipova. Vi u, znači, literaturi možete naći 100-120 različitih serotipova humanog papiloma virusa. Oko 40, znači, tih, znači, humanih papiloma virusa su za nas ginekologe bitni. I, znači, oni imaju različit onkogeni potencijal. Ne, nisu oni svi ni jednakog onkogenog potencijala. Niskog onkogenog potencijala, kao što su humani papiloma virusi, su 6, 11, 40, 41, 42. Srednji onkogeni potencijal imaju virusi 31, 35, znači 42. I, naravno, visoko onkogeni, kao što su 16 i 18. E sad, naravno, tu treba imati u vidu da, znači, infekcija samo jednim, znači, humanim papiloma virusom uvek je nosi mali, recimo, ako infekcija humanim papiloma virusom 6 i 11, to je nizak onkogeni potencijal. Ali ako imate infekciju i, recimo, sa još nekim humanim papiloma virusom 33 ili, recimo, 16, onkogeni potencijal se pojačava. Samo da objasnimo, to znači da je veća mogućnost da tako se dobije. Tako je, pogotovo što vi, znači, imate uz infekciju humanim papiloma virusom uvek dejstvo još dodatnih faktora, ti su to spoljni, takozvani egzogeni faktori, gde, naravno, imate seksualno prenosive bolesti. Znači, da je, naravno, nažalost, ove, u današnje vreme, vi kad pomenete seksualno prenosive bolesti, svi pomisle odmah na HIV infekciju. Yes. To uopšte nije tačno. Znači, najčešća seksualno prenosiva bolest je infekcija humanim papiloma virusom. Znači, prilikom jednog nezaštićenog seksualnog, znači, odnosa, u 65% slučajeva dođe do infekcije humanim papiloma virusom. E sad, ako se na to nadovežu nezaštićen seksualni odnos, sa sobom nosi i, znači, mogućnost zaraze od drugih seksualno prenosivih bolesti, mikoplazme, ureaplazme, hlamidije, gonoreje, odmah se umnožava, znači, i povećava rizik od pojave, znači, prekancerogenih pa i kancerogenih promjena na grliću materice.
Naravno, dodatni faktor znači za pojavu znači infekcije, a kasnije i karcinoma grlića materice su svakako rano stupanje u seksualne odnose. Ta granica se stalno pomera, nažalost to nije dobar trend, znači koji postoji među omladinom, znači to se pomera na 16. godinu pa i ranije. Pa koja bi po vama bile neke optimalne godine za stupanje u prvi seksualni odnos? Kada smo već kod toga? Pa da vam kažem nešto, vi imate potpuno jedan moment gde u 16. godini vi imate trudnoće. Znači, što ja smatram potpuno zaista veoma ranom periodom, zato što ni dete nije ni fizički, ni psihički još uvek sazrelo za znači, te neke izazove kojima se već izlaže. Po meni, znači, prvi neki seksualni odnosi bi trebali da budu 18, 19, 20 godina. Možda to sad deluje kad ja kažem, u bok te, bit ću baba. Pogotovo ali, u današnje vreme, ali ja zato imam u svojoj praksi, znači, mlade devojke sa 18 godina koje već imaju infekciju humanim papiloma virusom 16. Znači, usred nezaštićenih i promiskuitetnih odnosa, znate, i to je jedan od faktora rizika koji, znači, dovodi do pojave ovaj, znači, karcinoma, znači, često menjanje seksualnih partnera. Naravno, da ne govorimo o pušenju, koji je takođe izuzetno bitan faktor rizika. Onda, naravno, jednostavno, svi ti faktori su međusobno povezani. Nezaštićen seksualni odnos, veliki broj partnera vuče ka sobom i neželjene trudnoće. A kada pričamo o zaštićenom seksualnom odnosu, da li je to 100% zaštita od humanog papiloma virusa? Mislite na upotrebu kondoma? Tako je. Pa pazite, ne postoji ni jedan kontraceptiv koji je 100%, znači ovaj je bezbedan, ali u svakom slučaju upotreba kondoma sprečava prenos većine seksualno prenosivih bolesti i uvek ga treba koristiti. Znači, jel sprečava zaista, za humani papiloma virus je zaštita nešto manja, ali zato za sve ostale, znači seksualno prenosive bolesti, mikoplazmu, urea, plazmu, hlamidiju, HIV, znači zaista odrađuje svoj ovaj posao, tako da svakako da treba koristiti. Znači, i to bi u 21. veku trebalo da bude jasno svim mladim osobama. Verujem da to negde svi znaju, ali pa, svesni smo da većina ne upražnjava. Tako je. Što je veliki problem. Jeste. E sad, rekli smo na koji način može da dođe do, da kažem, razvitka te bolesti, a koji su simptomi, da li njih možemo da primetimo odmah na početku ili ne? Pa da vam kažem nešto, kad nastupi infekcija humanim papiloma virusom, znači da sad ne budem previše znači, stručno usredsređena, znači ja ću samo reći da humani papiloma virus napada jednu vrlo osetljivu regiju, znači u predelu grlića koji se zove zona transformacije. I to je jedno područje na grliću gde se stalno vrše mitotske deobe ćelije, odnosno gde se ćelije stalno razmnožavaju. Humani papiloma virus napada te ćelije i dovodi do znači, transformacije. Taj proces transformacije, znači kad se prva maligna ćelija formira, naravno mora da se one umnože, da se formira dok se ne pojave znači, prvi simptomi. Ima jako puno znači, vremena od momenta znači, infekcije pa do znači, ispoljavanja simptoma. I to je neki period koji zato stalno mi apelujemo znači, da se dolazi jer to traje u godinama. Tada može da se otkrije zapravo je. Da li postoji problem. Tako je i naravno simptomi se na početku, znači kad su u pitanju neke manje promene, to se ne vidi. Znači, jel, vi imate čitav proces prolaska od nekih malih abnormalnosti na grliću preko nekih, znači, intraepitelnih lezija, pa imate karcinom in situ koji je još uvek na bazalnoj membrani, znači karcinom nije probio bazalnu membranu, pa mikroinvazivni, pa invazivni karcinom. Znači, vi imate zaista, znači, dosta, znači, stadijuma koje, znači, karcinom ima i to traje godinama. I kažete, može godinama da traje. Godinama može da traje od žene do žene. 5, 10, 15 godina, znači i zaista onda se postavlja pitanje kako je moguće da nismo otkrili taj karcinom. Znači mi imamo taj period tih nekoliko godina da zapravo otkrijemo infekciju i da spriječimo nastanak raka. Ona neće, znači na pitanje vaše, znači na početku, naravno kad su to vrlo blage kliničke promene, odnosno promene na samom epitelu grlića, neće se to odmah manifestovati da će žena to videti. Pa čekajte, znači naravno. To se recimo ne bi videlo, znači ne može da se vidi,
Ali, kako znači, sama promena napreduje, tako kreću i simptomi. Znači, to može da bude vrlo neprijatan sekret, zatim može da bude neko neobjašnjivo krvarenje ili može da bude krvarenje znači, koje je pri seksualnom kontaktu i kasnije kad se već razvije invazivni karcinom, to su vrlo, znači, mogu biti i izuzetno profuzna krvarenja koja ugrožavaju život pacijentkinje. Naravno, a da li je moguće da žene godinama ne odlaze kod ginekologa i da za to vreme, ukoliko su zaražene infekcijom, ne otkriju to? Pa ima takvih situacija. Znači, nisu se pacijentkinje iste, ali zaista ima pacijentkinja koja nije bila 8-10 godina. Ja sam čak i u svojoj praksi imala pacijentkinje koje su se pojavile sa invazivnim karcinomom grlića, gde je, znači, zaista apsolutno, to je već bilo i inoperabilno, odnosno nije moglo više ni da se operiše i zaista nije moglo apsolutno ništa da se uradi, sem da se sprovede neka palijativna terapija. Znači, a što znači, kakva je to terapija? Samo da Pa da vam kažem nešto, to je neka terapija koja se sprovodi, znači, u smislu da se ublaže neke tegobe, vi ne možete da ni na koji način kauzalno, odnosno uzročno da lečite to oboljenje, nego rešavate kad to već podmakno i kad karcinom zahvati i bešiku i rektum. I tada je već i pitanje da li će moći uopšte da se pacijentkinje, nažalost, skroz oporavi. Ne. Znači, to su već podmakli stadijumi i tu se bukvalno ta palijativna terapija podrazumeva ako ima bolove, da se ti bolovi smanje, znači u zavisnosti od simptoma, delujemo znači, simptomatski znači, na postojeće tegobe da ublažimo znači, te neke simptome koje pacijentkinja ima, ali joj znači, generalno ne možemo puno pomoći. Jasno, da i naravno ne treba da dočekamo taj stadijum bolesti kad već imamo, da kažem, na svakom koraku neku ordinaciju, to jest ginekolog gde možemo da odemo u svojoj okolini i da se prekontrolišemo. Sad pričat ćemo koliko je puta dovoljno godišnje ili na koliko godina treba otići na pregled, ali ja bih sada vas pitala koja je starosna grupa koja najčešće je u riziku, da tako kažem. Pa, u suštini ta granica se pomera, zato što se menja i znači, neki životni stil pacijenata i to ranije stupanje u seksualne odnose i znači, veliki broj partnera pomera granicu. I nažalost sada imamo jako mlade devojke između već 20. i 30. koje već imaju prekancerogene promjene. To je ono što mi zovemo CIN 1, CIN 2 ili CIN 3. I već se kreće u konizacije, znači operativne, znači neke postupke, odnosno terapijske postupke da se sanira taj karcinom. Tako da ne možete više ni te granice koje su nekada bile ranije se smatralo između 20. i 30. su neke blage, znači promene na grliću, pa između 30. i 40. godine je bilo da pacijentkinja ima te neke srednje teške promene na grliću CIN 2 ili CIN 3 ili karcinom in situ i onda između 40. i 60. su bili invazivni karcinomi. Međutim, kao što sam malo pre rekla, ta granica se pomera i sve češće imamo mlade devojke već između 20. i 30. godine koje već leče vrlo ozbiljne, znači promene grliću matrice. To zaista zvuči zastrašujuće kad kažete da tako mlade devojke. Pa pazite, kao prvo ja to imam, znači u svojoj ordinaciji, a kao drugo, znači vrlo dobro pratim i šta se dešava u nekim eminentnim zdravstvenim ustanovama i zaista takvi su podaci da se vrlo rano rade veći operativni zahvati mladim devojkama koje još nisu ni, znači ostvarile se u majčinstvu, što nama dodatno stvara problem, kasnije znači ako i saniramo znači, tu promenu onda se kasnije javljaju problemi u trudnoći, skraćen grlić, znači suficijentan, lakše otvaranje, prevremeni porođaj i tako dalje. Da li može da dođe možda li do toga da se teško zatrudni? To ne. Ne. Ne, nema uticaja na to. Ne, ali jedna od dijagnostičkih postupaka, odnosno terapijskih postupaka koja se sprovodi kod grlića je konizacija. To je znači jedan operativni postupak na grliću gde se grlić skraćuje, odnosno kad se konstatuje karcinom, taj deo grlića se skrati u vidu konusa i grlić ostaje kraći. I kad žena zatrudni, taj grlić umjesto da bude recimo neki 40 mm, on je 20 ili 25. I samim tim, znači kako trudnoća napreduje, on je podložniji otvaranju, pa se stavljaju serklaži, odnosno grlić se zatvara, pa je lakša mogućnost prevremenog porođaja i to dodatno... Znači postoji dosta rizika. Tako je, komplikacija, je. Znači posle takvih operativnih zahvata terapijskih na koje smo mi prinuđeni u cilju da zaustavimo dalji proces širenja karcinoma grlića. Pa šta kažete tim mladim devojkama? Kako uopšte postupati prema
tim mladim osobama kad dođu sa tom dijagnozom? Pa, pazite, jedan od problema koji postoji u svakodnevnom našem radu, kad je u pitanju mlada populacija, mislim da je to zamka za njih, njihovo ubeđenje da znaju. I onda teško da možete da delujete na populaciju koja misli da već zna, a u stvari ne znaju. A nalaze se u zabludi da znaju. Znači, to što se nešto pročita na internetu, ne znači da sve što se pročita na internetu je tačno. Ja ipak smatram da znači, omladina koja čita to nema dovoljno stručnog znanja da proceni šta je od toga tačno, a šta nije. I tu je jedan od problema sa kojima se mi susrećemo. Ja uvek savjetujem, znači, svakoj mladoj osobi da uvek vodi računa, znači da gleda da ne bude previše promiskuitetna, uvek da ima zaštićene seksualne odnose i obavezne redovne kontrole. Jasno. I evo, sada smo pričali o tim nekim osnovnim informacijama i naravno dali neke jako bitne savete, ali kako se uspostavlja dijagnoza? Pa, znači, pazite, mi svim pacijentkinjama koje dođu radimo screening. Znači, taj screening podrazumeva taj famozni PAPA test koji se vrlo često pominje i to je zapravo jedan screening, odnosno test, kojim mi, znači, vršimo, tražimo, znači, pacijentkinje koje nemaju apsolutno, odnosno žene, koje nemaju apsolutno nikakve tegobe, provjeravamo da li se nalaze u nekom riziku i da li postoji neka ćelija, znači, kad mi uradimo taj PAPA nalaz. To je u stvari bris. Tako je. Bris, znači, grlića, gde se, znači, patolog posmatra te ćelije i provjerava da li su te ćelije od ono malo pred zonu transformacije koju sam pominjala, znači, odatle uzimamo ćelije i posmatra patolog da vidi da li je neka od tih ćelija pretrpela malignu transformaciju. Ako jeste, PAPA više neće biti normalna, nego će biti abnormalan nalaz i mi onda krećemo u dalju dijagnostiku. Znači, ako PAPA nalaz nije dobar, ide se u kolposkopiju. Znači, jel obično u takvim situacijama već promene se vide i na grliću, znači na samom epitelu, ali i na krvnim sudovima, znači grlića, pa kad opišemo te kolposkopske promene, ide se u dalju dijagnostiku, odnosno ide se u biopsiju. Definitivna dijagnoza, znači, karcinoma se postavlja histopatološki, bilo na osnovu bioptata grlića ili na osnovu konizacije, da se uzme, znači, čitav jedan konus na grliću i histopatološki se postavi dijagnoza, bilo da je u pitanju planocelularni ili adenokarcinom ili neki drugi ovaj vid karcinoma. I to je definitivna dijagnoza, znači, karcinoma grlića. E sad, za ove mlade devojke koje nas gledaju i koje nikada nisu bile kod ginekologa, PAPA test i kolposkopija rade se na istom pregledu, ginekološkom, isti taj dan. Kod nas, mislim, to je svuda različito, ali tako? Pa, pazite, većina danas ove ginekologa u suštini uvek se radi, kad se radi screening, radi se samo PAPA. To podrazumeva samo PAPU, pa onoj pacijentkinji kojoj ne valja PAPA nalaz, radi se kolposkopija. To je neka standardna procedura ako biste baš to lege artis radili. Uh-huh. Međutim, mi u principu obično uz PAPU odmah radimo i kolposkopiju, jer nam je u toj situaciji dijagnostika mnogo sigurnija. Znači, u 98 do 99% mi onda možemo, ako pazite, PAPU radite jedno, ali kolposkopija pokazuje da li na tom grliću ima nekih i promjena i onda kad to sve zajedno, znači, posmatrate te rezultate, dobijate mnogo bolji uvid da li kod te pacijentkinje ima neki promjena na grliću ili znači nema. Tako da kod nas radi istovremeno i javima kao svakoj pacijentkinji uradim i PAPU i kolposkopiju i onda dobijam mnogo bolju sliku o njenom, znači, grliću, stanju na tom grliću. E sad verujem da sve devojke zanima da li je bolno. Pregled? Jeste, da. Nije. Samo je neprijetan, znači, pregled, ali kao bolan nije. Zato što postoji zabluda, pogotovo među mlađim devojkama, plaše se naravno da odu kod ginekologa i mislim da većina ima takvo mišljenje i naravno i ja na kraju krajeva sam se negde plašila pre nego što sam prvi put otišla i sad pričam u naše ime, u ime mlađih devojaka, ali naravno kada se prvi put to odradi, tek onda vidimo da u stvari nije bilo ništa strašno, tako da je jako važno da naglasimo da nije bolno. Nije bolno, znači
i treba svaka žena da ima svog ginekologa. Mislim da nije vam nije dobro pacijentkinjama uopšteno to šetanje od ginekologa do ginekologa. Mislim da je jako važno da imate poverenje u jednog ginekologa i da se držite jednog tog ginekologa u koga imate poverenje i da verujete u to šta on vama savetuje i govori vam. Znači, a ne od jednog do drugog do petog, i onda se tu stvara jedna konfuznost među vama, jer ne znate koga da poslušate i šta da uradite na jednu tistu temu, znači jedan tisti problem koji imate. Zato savjetujem pacijentkinjama koga god ginekologa da odaberu, skladno svojim nekim potrebama, znači nebitno ko će to da bude, ali da bude jedan ginekolog i da se ima poverenja u tog ginekologa kod koga se ide. Jasno, naravno. E sad imamo PAPA test i HPV test. Da li možete da nam objasnite razliku? To nije isto. Nije isto, ne, nije. PAPA test vam je screening test. HPV test je već dijagnostika. Znači, PAPA test radimo svakoj pacijentkinji, gde mi tragamo kod svake žene koja uđe, dobar dan, ja hoću sistematski pregled, mi radimo PAPU, ženi koja nema apsolutno nikakve tegobe, da uklonimo, znači otklonimo sumnju da ona nema neki, znači bilo kakvu promenu na grliću. A kad se radi HPV test, to se već radi u dijagnostiku. Znači, uglavnom već kod pacijenata kod koji postoji abnormalnost, znači PAPA testa, pa radimo HPV tipizaciju da vidimo kojim je ona to HPV virusom zaražena. Ili je jako važno, na početku sam pomenjala da postoje različiti tipovi HPV virusa koji nemaju isti onkogeni potencijal, pa tragamo, nije vam isto ako ona ima samo infekciju HPV virusom 6 ili 11, to je nisko onkogeni potencijal koji kod nje može da napravi samo neki kondilom. A ako ona ima infekciju HPV 16 ili 18, to je visoko onkogeni, znači HPV virus koji i to kako može da napravi ozbiljne, znači prekancerogenu pa i kancerogenu promenu na grliću. I naravno mi ne radimo to, PAPA test radimo znači kod svake pacijentkinje koja želi da, tako je. A HPV tipizaciju, znači u situacijama kada imamo abnormalni, znači citološki nalaz, ili recimo da propratimo neki terapijski postupak koji smo sprovali. Pomenuli ste i kondilome malo pre, to samo ne bih voljela da ostanemo nedorečeni, da objasnite šta je to za one koji ne znaju, naravno. To su znači te promene koje postoje, znači na nivou, javljaju se u predelu vulve, vagine, znači može čak i na grliću da se pojave kao posledica infekcije, najčešće HPV 16 i 11. E sad, naravno, ti kondilomi bi trebalo da se uklone ako su neki veći, znači ako su obimniji, zato što oni mogu biti ponekad i predilekcijno mesto za prekancerogenu promenu, naročito ukoliko pacijentkinja ima infekciju još nekim serotipom HPV virusa. Znači, zato ti kondilomi trebaju da se uklone. Nekad oni budu i vrlo nezgodni za pacijentkinju, ima bolove ili krvari, pa zahteva da se uradi neka vaporizacija. E sad, došli smo do toga i naravno kad se dijagnostikuje rak grlića materice, kako se on leči? Naravno, zavisi od stadijuma. Tako je. Zavisi od stadijuma i zavisi od godina, znači pacijentkinje, tako da obično se individualno donosi terapijski postupak koji će da se sprovede kod te pacijentkinje. Ako je mlada pacijentkinja koja još nije rađala, naravno da gledate da je sačuvate reproduktivne organe. Ako je to neki rani stadijum, znači tu je onda konizacija dovoljan terapijski postupak. Naravno, govorimo bilo da ima CIN2, CIN3, karcinom in situ, to su sve znači karcinomi gde može da prođe sa znači samo konizaciju. Sad naravno postoji postupak trahelektomije gde se otklanja samo ceo grlić operativnim putem i to je postupak koji ima onako dosta varijabilne rezultate. Kod nas to najviše radi klinički centar, znači Srbije, oni imaju znači vrlo onako najveći procenat tako operisanih pacijentkinja. Čak je bila i situacija da je pacijentkinja posle znači takve jednog takvog operativnog zahvata iznela trudnoću. Znači, u svim situacijama gde to već probije znači, bazalnu membranu i znači, počinje već da se širi na okolna tkiva, operativni zahvat. E sad, i taj operativni zahvat zavisi od toga koliko je uznapredovao, znači pa će se možda nekad sprovesti samo histerektomija, odnosno nekad će se operativno ukloniti samo materica, ali u situacijama kada je već to više odmaklo, radi se vrlo jedan zahtevan operativni zahvat koji se naziva Wertheim Meiss i to je jedna znači, teška hiruška operacija gde se otklanja znači, puno toga i materica, i jajnici, i, znači, limfne žlezde i veliki
ženski deo, znači i vagine, sa namerom da se spreči dalja propagacija, znači karcinoma grlića. Nažalost, u situacijama kada je karcinom uznapredovao, znači ta će se operacija sprovesti i kod mlade osobe. Znači, jel vi se naravno u toj situaciji, iako ona možda se nije ostvarila, znači to u mojoj činjenici... Prosto nema kompromis. Tako je. Znači, borite se za njen život i u tim situacijama čak i znači mora se sprovesti takva operacija. Koliko je takvih slučajeva uopšte u Srbiji da se to desi mladim osobama? Da li ima? Pa ima. Ima, evo, ja sam imala isto u mojoj praksi, znači pacijentkinji koja je u 30. godini urađen vertkaj, koja je, nažalost, imala vrlo neredovne ginekološke preglede. Da, i sad, u kojoj meri je izlečivo? Naravno, eto, sad smo nekim delom i odgovorili na to pitanje. Pa, ukoliko se uhvati na vreme, znači karcinom grlića se može sanirati. Znači, zaista bez problema se može sanirati, zato mi toliko insistiramo na tim redovnim ginekološkim pregledima da na vreme uhvatimo, znači u toj, pa čak i prekancerogenoj promeni, a i čak i kad se razvije karcinom i dalje još uvek ima vremena, znači da se taj karcinom sanira. I u toj situaciji onda uspeh vam je zagarantovan. Ako to uznapreduje, znači, naše mogućnosti su vrlo ograničene. Tako je. I sad, posle ove priče, ne verujem da postoji žena ili devojka koja nije shvatila da treba redovno ići na ginekološki pregled. Ja se iskreno nadam da jesu shvatila. Sad, došli smo i do vakcine, koja je jako bitna u tom nekom ranijem uzrastu i koja može zapravo da spreči da se inficiramo HPV virusom. Malo to da nam objasnite. Hoću vrlo rado. Ja sam prošle godine bila na jednom predavanju u Beogradu gde je predavač bio profesor Aljoša Mandić. On je ginekolog-onkolog sa Instituta za onkologiju u Sremskoj Kamenici. I smatram da je, mislim, jedan od vrlo dobrih ginekologa, vrsan jedan onkolog. Znači, gde je on rekao da njemu nije jasno zašto mi toliki otpor pravimo prema toj vakcini i šta bi, recimo, jedan pulmolog koji ima karcinom pluća, koji je vrlo agresivan i za koji vrlo dobro znate da se završava smrtnim ishodom, šta bi jedan internista dao da ima, znači, vakcinu koju može da da pacijentu sa karcinomom pluća. Zato ni nama, zaista ginekolozima, nije jasno zbog čega toliki otpor u populaciji, znači kad je u pitanju HPV vakcina. Ranije se HPV vakcina kupovala i razumem da pacijenti nisu bili u mogućnosti, zato što ona baš i nije tako jeftina, da sprovedu tu imunizaciju. Međutim, znači, vakcina je sada, zahvaljujući Republičkom fondu, postala dostupna i zaista se sva deca mogu vakcinisati. Zbog čega, znači, ona jeste fakultativna, znači nije vid obavezne imunizacije, ali zašto deca toliko izbegavaju roditelji, znači, i prave toliki otpor za tu HPV vakcinaciju, iskreno nije mi uopšte jasno. S obzirom da ta vakcinacija se pokazala kao vrlo uspešna u visoko razvijenim zemljama za kojima mi itekako kasnimo, ako je ta vakcina, znači, data u Australiji, u kojoj je gotovo došlo do eradikacije karcinoma grlića, iskorenjena, ako je ta vakcina vrlo uspešna u Nemačkoj, u, znači, Velikoj Britaniji, a ne znam zašto to u Srbiji ne bi moglo da se sprovede. Znači, nije mi jasno zbog čega, pogotovo što je sad zaista postalo dostupna. Imamo je, može da se da i devojčicama i dečacima, besplatna je. Ne, nije mi jasno zbog čega roditelji i uopšte taj mladi svet odbija da primi tu vakcinu. Da, u kom periodu se prima? Vakcina se daje od 9. godine i na teret fonda je do 18. 19. godine. Znači, naravno, može da se odredi vakcinacija i posle tog perioda, jedino što tu tad morate vakcinu da kupite. Ali ni to nije problem, i to dajemo. Znači, dešavalo se da dođe devojka sa 20-21 godinu koja više ne može da dobije na teret fonda, ali nikakav problem nije da je damo. Znači, i stvarno, znači, hoćemo vrlo rado i ja znam da pedijatri u domu zdravlja stalno sprovode zdravstveno-vaspitni rad, apeluju na roditelje, vakcine postoje i treba vakcinisati i dečake i devojčice. Znači, da, postoji zabluda da je vakcina samo za devojčice. Nije tačno. I
dečaci mogu da prime. Nije tačno, dečaci su prenosioci HPV, znači infekcije, sa većim brojem seksualnih partnera, oni prenose i dobro je da i oni budu vakcinisani zato što HPV virus ne dovodi samo do pojave kod karcinoma grlića. On može da napravi i karcinom rektuma i karcinom debelog creva i laringijalne regije, ono što sam malo pre znači pominjala, tako da je dobro da se i dečaci znači vakcinišu, naravno zajedno sa devojčicama, gde je na taj način zaštita je doživotna. Uvek postoje antitela koja štite od HPV infekcije i samim tim smanjuju rizik od pojave karcinoma. Od 9. do 19. godine se prima vakcina, kažete može i posle 19. Može. Da li će onda biti isti nivo zaštite? Pa pazite, reakcija je uvek individualna. Znači, broj stvorenih antitela zavisi od znači, same reakcije imunog sistema. Znači, to je sad vrlo individualno. Ne bih mogla možda da se desi da ta osoba koja primi sad recimo 20 godina ima bolju zaštitu nego neko dete koje je primilo sa 10. Individualno kako će organizam odreagovati i koliki će titar antitela biti posle primljene vakcine. U koliko doza se prima? Pa do punih 15 godina prima se u dve doze, znači na 6 meseci, a posle 15. godine prima se u 3 doze, znači obično postoji šema 0, 2 i 6 meseci, ali je neko pravilo primiti te 3 doze, znači u jednoj kalendarskoj godini. Rekli ste da nije obavezna vakcinacija i da je to stvar izbora, besplatnog izbora, da naglasimo, do 19. godine, a kažete postoje slučajevi naravno da se daje vakcina i nakon toga. A šta mislite da je to obaveza? Da li bismo možda sprečili da toliko devojaka i žena dođe u situaciju da ima rak grlića materice? Pa, pazite, da vam kažem nešto, ako posmatramo statistiku koja postoji u svetu, tamo gde je sprovedena masivna imunizacija, došla do eradikacije karcinoma grlića, tako da ja verujem da bi mnogo manje imali problema, jer mi smo vodeći u ovom regionu kada je u pitanju karcinom. Znači, na godišnjem nivou oko 1100 žena oboli od karcinoma grlića. Znači, na dnevnom nivou jedna žena umre i 2 do 3 obole od karcinoma grlića. Znači, mi zaista na dnevnom nivou jedna žena. Jedna žena umre i 2 do 3, znači, postavi se dijagnoza karcinoma. Mi zaista imamo ozbiljan problem sa tim. I to traje unazad godinama. I verujem da kad bi postojala, znači, zaista zakonski obavezna vakcinacija, naravno, vi treba da vam prođe vreme, ali verujem da bi neke buduće generacije imale mnogo manji procenat, znači, sigurno bi se smanjio broj obolelih od karcinoma grlića. I sad za kraj da sumiramo onako sve i da li možemo da kažemo da su redovni ginekološki pregledi prava prevencija kada je ova bolest u pitanju? Da. I ne. Naravno i vakcina. Da, znači vi imate, vakcina je primaran vid prevencije koji se sprovodi, znači da mi zapravo kod pacijentkinja koje, odnosno dece koje apsolutno nikakve tegobe nemaju, već unapred, znači pokušavamo da preveniramo pojavu bilo kakvih promena i znači da sprečimo infekciju humanim papiloma virusima. Dolasci kod ginekologa su sekundaran vid prevencije kad mi radimo papu i kolposkopiju, ali nam omogućavaju da rano dijagnostikujemo i da imamo dovoljno vremena da sprovedemo i dijagnozu i terapijski postupak kad je u pitanju taj karcinom grlića. Tako da su redovni ginekološki pregledi svakako znači, obavezni, nešto što preporučujem ženama. Na koliko vremena? Pa vidite ovako, nacionalni vodiči dobre kliničke prakse smatraju da bi kao taj papa test trebao da se radi kod žena između 25. i 65. godine na 3 godine. Međutim, mi smo to sad i smanjili. Pa na godišnjem nivou, znači, sprovodimo ginekološke preglede. I ja zaista smatram da jednom godišnje svaka žena, znači, mora da nađe vreme. Ne postoji apsolutno, ja ne mogu da, nijedan razlog smatram kao opravdan da se ne ode jednom godišnje kod ginekologa na ginekološki pregled. Jednom godišnje i ukoliko je sve uredno, jednom godišnje. A ukoliko postoje neki problemi, onda u zavisnosti od toga znači kakva je abnormalnost. Znači, da, naravno, to je već neka druga priča, ali jednom godišnje je obavezno, tako. Nevezano da li ste devojka ili žena, svakako bi to trebalo da se proveri i verujem da svi mogu da izdvoje tih, ajde da kažem, i par sati.
Jednom u godini dolaze na pregled. Ja se slažem sa vama. Znate kako, sad neko ko mene sluša, on će reći, jao, koje su guže u domu zdravlja. Ok, složit ću se sa njim, ali pazite, znači, ok, odvojite vreme, uzmite slobodan dan, ako treba, ja ću vam opravdati taj dan i daću vam, znači, od oznake za bolovanje, to vam je možda 3-4 sata sedenja, a ne verujem da ćete baš toliko da sedite, a ćete završiti nešto na godišnjem nivou, u pitanju je vaše zdravlje. Tako je, i tim jednim pregledom možemo dosta za sebe da učinimo. Samo još nismo rekli kada su u pitanju mlade devojke, kada treba da se prvi put jave svom ginekologu, odnosno da odu na pregled, to je, pretpostavljam, posle prvog seksualnog odnosa, pa... Pa vidite ovako, moj je savjet da, znači se, da svaka majka dovede svoje dete ili pak može i sama devojčica, nije nikakav problem, i pre prvih seksualnih odnosa kod ginekologa, da se uspostavi jedna vrsta kontakta, zato što postoji veliki strah od ginekologa, bespotreban strah. To je ono čemu smo na početku pričali, plaši se. Tako je, znači na kraju krajeva onda se na taj način formira jedna veza sa doktorom i znači da se malo te mlade devojke oslobode ginekologa, da malo popričamo o kontracepciji, o seksualnim odnosima, o zaštiti i naravno posle seksualnog odnosa, pa trebalo bi da prođe jednu godinu, godinu i po dana pre prvog ginekološkog pregleda. Dobro, nadam se da smo sve rekli i dali sve potrebne savete, naravno ono najvažnije za roditelje, u stvari kada je vakcinacija u pitanju, jer ne verujem da tu mnogo deca odlučuju i da se razumeju zapravo u te stvari, ali svakako na roditelje treba apelovati. Ja ću ovu priliku da iskoristim, da znači zaista skrenem pažnju, da apelujem na roditelje da vakcinišu svoju decu. Mi imamo nešto oko 543 vakcinisane dece, što dečaka, što devojčica, što i nije neki... Pričate za opštinu Stara Pazova. Tako je, što i nije neki veliki broj, i ja stvarno ovim putem apelujem, zato što je to nešto što roditelj čini u korist za svoje dete. Znači da ga zaštiti od HPV infekcije i da spreči sutra pojavu karcinoma grlića, znači rektuma, laringijalnog predela, nebitno. Znači i to bi trebalo zaista, znači roditelji da odrade, znači pogotovo što je besplatna, znači ne, zaista mi nije jasan toliki otpor koji postoji, znači kada je u pitanju ta vakcinacija, pazite, to nije nešto što sad govorim samo isključivo ja, postoje i neki eminentni stručnjaci od mene koji stalno apeluju i mole da se primi vakcinacija. Pa molim vas, malajte, dajte na malo nam, verujte nam, valjda nešto znamo, valjda smo nešto videli i naučili. Naravno. I nadam se da koliko god ljudi da pogleda ovu emisiju, ako dopre bar do jednog čoveka, opet smo nešto uradili. Ja se nadam da hoće. Naravno, svako vakcinisano dete je znači veliki plus za nas. Hvala vam puno na ovom razgovoru i na svim savetima i informacijama koje ste podelili sa našim slušalcima i gledalcima. I nadamo se da ćete nam opet doći u goste. Hvala. Pa da pričamo i o nečemu drugom, što da ne. Ima toliko tema. Može, što da ne. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Poštovani gledaoci i slušaoci, pratili ste još jednu emisiju Kalendar zdravlja, pričali smo na temu raka grlića materice i nadam se da ste čuli od doktorke Diković neke mnogo korisne savete i kada su u pitanju mladi i žene i roditelji, tako da nadam se da ćete to poslušati, kao što sam rekla, ako dopremo bar do jednog čoveka, da smo uradili pravu stvar. Gledajte nas i u narednim emisijama kada ćemo pokušati da naše zdravstveno stanje, stanje našeg stanovništva podignemo na jedan viši nivo pričom i korisnim savetima.